Paunović, jel? Jeste, druže pokojniče. Ovako, Paunoviću. Pet vojnika i jedna kamera će uvijek da udu pored tebe. A kod Peći Kragujevca i na ulazu u Beograd ja ću da ti se priključim. Sedi. Alal vera, Paunoviću. Alal vera. Zapali. Ne, hvala, ne pušem, druže pokojniče. Ovde u drugoj sobi su drugovi novinari, koje sam pozvao da te snime i da naprave priču o tebi koja će da bude svetao primer mladićima i devojkama svih naših naroda i narodnosti. Nemoj da se plašiš, neće dugo da te dave. Uglavnom ću ja da govorim, jel? Sve je dogovoreno, samo da te pripremim na neka pitanja, razumeš? Razumem, druže pokojniče. Prvo će da te pitaju kako si došao na ideju da ideš peške do Dedinja. Šta ćeš da im kažeš? Poručnik Pašić me nagovorio. Ne. Čekaj, bre, ne može tako. Ovako treba da im kažeš. Drug Josip Broz Tito nas je sve zajedno toliko zadužio da sam osetio da je najmanje što ja, kao vojnik Jugoslovenske narodne armije, mogu da uradim. Druže pokojniče, dozvolite da nešto kažem. Kaži. Ja ne bi da idem na Tito grob. Šta ne bi? Ja, druže pokojniče, ne bih da idem na Tito grob. Druže pokojniče, dozvolite da objasnim. Kako to misliš da ti ne bi? Ja nisam hteo. Meni je poručnik Pašić zapretio da ja moram da idem. On mene, druže pokojniče, zbog nečega moram da mrzi. Rekao mi je da će krvi da mi se napije ako se ne pije. I tako mi je rekao. I tako mi je rekao, druže pokojniče, krvi će ti se napiti. Stani, bre! Majko mi je to, druže. Čekaj, jesi li se ti javio da ćeš da pešačiš do Beograda ili nisi? U oči me gledaj! On te nagovorio, jel? Me bova mi jebe! A ja, šta sam ja mogao da radim, druže pokojniče? Pa majku vam jebem! Slušaj, momak, ti sad ideš, razumeš? Nema zajebavanja. Ideš. Govno! Bedno jedna! Bedno ljudska! Ti vojnik! Vojnu policiju mi zove! Odmah!